stvarno i nema potrebe da bilo što više dajem nikakve izjave. Kako je Luna sada? Dobro je Luna, mislim. Da li je pod stresom? Naravno, stres je za sve nas. Svi smo malo, eto, kažem, zbunjeni. Nadamo se će biti sve kako treba, molimo se. Ti si neko ko je uvek bio podrška Luni i Marku. Uvek. I za nju i za njega. Da li ti se Luna nekada požalila na probleme ili si za sve ovo saznao preko medija? Kako si saznao za celu situaciju? Ne bih stano da ulazim u neke detalje. Da, što si raspoložen, do malo pre sam spavao, stvarno ne naš. Da li si uopšte spavao noćas? Da li je ovo bilo teško za tebe? Ti sam popodne spavao, znači bilo nam je poprično loše, da. Vidi se da se na ivici suza, da li si dobro? Teško mi da bilo šta kažem. Teško mi je zbog svega, zbog situacije, zbog Marka mi je teško i zbog Lune i zbog dece i zbog cijele situacije koja se desila. Šta ti misliš kako će cijela ova situacija da se završi? Ja se molim Bogu da bude sve kako treba, da što pre izađe i da se reši to sve. Ali mi ne znamo generalno šta se to izdešava. Da li ste stupili u kontakt sa advokatom? Dali smo advokata. Tako da vidit ćemo šta je, kako, to je to. Ti si ovdje sa Lunom sada? Ja tu sa Lunom, ko što sam inače i svaki dan, ja sam svaki dan ovdje ko Luna. Marko uvek je bio tu za tebe kao i ti za njega, koliko te je ovo potreslo? Deo porodice naše, mislim, ne može da ne bude sve jedno da, što se ovo desilo generalno sa njim. Nadamo se će biti sve kako treba, ne znamo ništa, generalno ne znamo ništa.